Ovo je sezona 12, dobroveče, dobrodošli. Naš prvi gost večeras biće Siniša Kovačević. I sad mi imamo jedan zadatak da vi predstavite knjigu, a da ne otkrijete previše... Ja kad hoću nešto dobro da pročitam, ja čitam svoje knjige. Zašto nema istine na RTS? Zašto nema mene na RTS? Dakle, i da se oslobodimo svih onih repriza, stvarno mi je radašina preko glave. Sloboda je divna i sloboda je čudo. Sećam se, da. A sloboda se, dragi prijatelji, ne dobija. Sloboda se osvaja. Olovka, jer penkala je za Hrvate. Nema gumicu, ali može da obriše deo teritorije. Goran Vesić na skupom letovao. Znate gde sam letovao? Kod Đilasa u garažu, onom parkingu, što je bespravno uzeo. Ali biti hrabar iz vere i ubeđenja čine samo čestiti i valjani ljudi. Niste mogli da izaberete zgodniji ili nezgodniji dan da mi ovako nešto pročitate. Veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras u 22. Samo na Novoj.